Dobar dan i veliko poštovanje za sve moje gledalce. Kao što ste mogli da primetite u ovih nekoliko sekundi početka videa, možda ste i provalili, ja sam ovčarsko-kablarska klisura trenutno. Išao na neki istovar u Požegu i sad lagano ka kući. U ovom videu hteo sam da popričamo o jednoj temi koja se provlači, a to je priča o tome ko su sve vozači kamiona. E, sada ću vam ja reći šta sam sve čuo, pa ćemo malo i da prodiskutujemo o tome. A mislim da je ovo veoma, veoma dobra tema, tako da ostanite uz video, a sad lagano idemo u vožnju. A ovde raj. Čujem, kažu, ma vozač kamiona može da bude svako, a doktor ne može, arhitekta ne može. Pa ne znam zašto ljudi to tako pričaju, ali realnost je da nije to baš tako. Tebi za doktora treba fakultet. Za arhitektu takođe. Znači, to su neka stručna zanimanja za koje se čovek školuje. I to je okej, ja to podržavam. Ne može doktor da bude svako. Ali, ajmo već gledati ovako. Koliko puta ste se susreli sa činjenicom da odete kod lekara i ukapirate da ste džabe išli? Da doktor koji vam je dao dijagnozu, ne daj Bože prepisao lekove, da veze sa vezom nema. Koliko puta se desilo da vam prepiše totalno pogrešne lekove, da vas čak i ne izleči. Sreća pa ako je to virus, preležat ćete svakako 3-4 dana više i to je to. Ali pričamo o nekim ozbiljnijim stvarima, desit će se da naletite na takve doktore. Svaka čast izuzecima, ali ima i ovakvih sasvim dovoljno. Što znači, ne može doktor da bude svako, čak i ako ima diplomu. Tako isto, ne može ni vozač da bude svako, čak i onaj koji ima vozačku dozvolu. Jer i vozači treba da se podele u neke grupe. Imamo vozače koji voze ceo život i vole svoj posao. I u tome su stvarno eksperti. Nećemo da ulazimo sada u detalje da čak i najjači stručnjaci za volanom mogu da pogreše. I to je skroz normalno, jer ko radi, taj i greši. Ali onaj koji voli svoj posao, sada konkretno pričamo o vozaču kamiona, on će taj posao mnogo bolje raditi nego onaj što je došao samo da odradi koju godinu, da uzme neke pare, da završi nešto svoje što je imao u glavi i to je to. Prvo, biti vozač nije to ni malo lako. U saobraćaju mora da ste primetili koliko puta da vam se desi da, ajde recimo, uzet ću primjer, to sam par puta i pomenuo, hoćete da se parkirate na rampu. Pre toga vas je iznervirao dispečer, recimo, ili bilo ko. Ne možete da se parkirate, pa i da je 30 metara slobodnog prostora oko vas. Ma nema trika, iskrivite kamion, prekolicu, ma ne možete da se sastavite. A ono kao prosto je parkiranje. A na primjer, probudite se ujutru ispred firme ste, bam, kamion pozvali vas na utovar ili istovar, vi lagano, onako sanjivi, smireni, bez žurbe, bez tenzije, parkirate između dva kamiona i to, recimo, na desni retrovizor, skoro bez problema. Kako je to moguće?
Pa poenta je u vama i koliko ste smireni za volanom. Svima nama se dešava da izgorimo, jer u saobraćaju ima apsolutno svega. Kogod je za volanom, ne kažu bez veze, jedna noga u grobu, a druga na ivici ili u zatvoru. Verujte, nije to bez veze, to tako rečeno. Ja polazim od sebe, desi mi se, iznerviram se, ali se maksimalno trudim da do toga ne dolazi. Jer vi od nerviranja apsolutno ništa nemate. Ovo je sad obilazak oko Čačka, ovaj novi autoput. Da se ne provlačim kroz grad, ovo da je svakako brže. Primetili ste dosta u mojim videima do sada. Ja se stvarno trudim da budem koliko god je moguće smiren. Jer samo tako ovaj posao možete da radite da vama bude lakše. Gledajte sad u ovom smeru. Vi ste iskusni za volanom, vozite nebitno koliko godina. I vas iznervirao neko što, ne znam, je napravio po vama stvarno nenormalnu glupost. Vi ste mogli da stradate, ne znam, da ga udarite, da sletite sa puta ili... Šta se dešava? Većina vozača kreće da se nervira, da lupa rukom u volan, o tablu, da psuje, da se dere, da mu vene na vratu i žile poiskaču. Iznervirali ste se. Tačno. Ali šta ste time postigli? Samo ste vama napravili gore, nastavit ćete da vozite pod stresom, on vas nije ni čuo, ili ona, svejedno. Nisu vas čuli, oni su nastavili svojom vožnjom. Može da se desi da je to neko lice u tom autu ili bilo kom vozilu takođe pod nekim stresom. Ne daj Bože nešto mu se desilo, ne daj Bože ima neki smrtni slučaj, rasejanje, zamišljenje, razvodi se, problemi sa porodicom, sa decom, sa ženom, sa familijom. Nije mu dobro, možda se ne osjeća dobro, možda ima visoku temperaturu, mislim, 316 stvari, 316 razloga ima. A vi ne znate ko je za volan. Možda je nekome kome je, recimo, pao mrak na oči. On vas neće ni da vidi. Ne daj Bože da vas iseva sa nečim. Njemu je ravno sve do... Ne interesuje ga. I onda mu još vi sednete na žulj. Hoću da vam kažem, pravite sami sebi problem nerviranjem, stresom. Ne postižete ljudi ništa. Nisam bez veze malo kao skrenuo sa teme, sve je to u okviru ove teme. Zašto? Zato što hoću da vam kažem, ne može vozač kamiona da bude svakom. Znači vi morate da imate strpljenje za sve učesnike u saobraćaju. Morate da imate strpljenje kada krenu da vas, ne mogu reći gaze, ali da vam daju neke poslove koji nisu u opisu vašeg posla. Vi ste, na primer, što jest, nije na primer, vi ste vozač. Ali morate da vodite računa i o papirologiji. Neko će da kaže, pa to nije moj posao. Pa nije, zvanično nije. Ali ajde, vi nemoj da vodite računa o papirima. Vi recite, ja neću da vodim računa o papirima. Ne, možete. A ko će? Imate vi opciju. Slikate sve papire, pošaljete dispečeru i pitate. I to je najpametnije da uradite. Izvolite papiri. Da li je sve u redu? Jeste. Jel mogu da krenem? Može. Vi imate poruku, imate dokaz i vi gas. Ne treba na svoju ruku da vi pametujete da kažete, ej, papiri su u redu, ja krenem. Stignete na pola puta, on vas zove i kaže, pa što nisi javio, vidiš da papiri nisu ispravni.
A može da se desi, sve zavisi od politike firme, da morate da vodite računa. Jer je vama u interesu. Jer to nije nikakva nuklearna fizika. To su proste stvari. Vidite da li se poklapa kilaža, brojevi, fakture, da li sve ima na fakturi, da li imate, ne znam, packing listu ili otpremnicu ko vozite unutra, tablice, to su znači 3-4 podatka i to je to. Niko od vas ne traži da vi brojite pakete u kamionu, daleko od toga. Ali vama da skratite probleme koje mogu da prouzrokuju ako nemate komunikaciju sa kancelarijom. A verujte da toga ima mnogo. Znači, morate da vodite računa i o tome. Vozač kamiona ne bi trebalo, ima izuzetaka kao u svakom poslu, ali mora da bude odgovoran prema poslu, prema kamionu, prema robi, prema svom životu, prema drugim životima. Ne možete samo da setnete za volan i da kažete aha, lagano, kafica i gas, ne zanima me ništa. Sutra malo, od vas zavisi da li će, ne daj Bože, da se nešto desi tamo nekoj porodici koja je krenula, ne znam, na odmor ili bilo gdje u autu. Obratite pažnju i vodite račun. I onda vi kad saberete sve te stvari, ko je vozio za vreme korone, ko je radio za vreme korone, jel mislite da je bez veze svaki vozač dobio odobrenje da može da vozi? Pa kada su rekli, kad je proglašeno vanredno stanje, kada je uveden policijski čas, kada su svi u kućama i kada je opasno po život, kada se čuva svaki život, čiji život je bio izložen opasnosti? Vozača kamiona, medicinskog radnika i ne znam koga sve još, vatrogasca, policajca, ali neću ja sada da sve to nabrajam, ja konkretno pričam o vozaču kamiona i baziram se samo na to. Naravno, poštovanje i svima ostalima koji su bili aktivni. Mi nismo imali godišnje odmore. Postojale su firme koje su rekle na vama, mislim, niko ne može vas da natera da vi idete da radite. Na vama je bilo da li hoćete ili nećete, ali transport je funkcionisao, jer transport mora da funkcioniše. E sad, nećemo ulaziti u politiku dalje što se toga tiče, diskutabilna je to stvar, ali vozači su tada opet bili izloženi. Pa ljudi, da bi se prehranili, da bi se obukli, da bi život koliko toliko funkcionisao i dalje, pa ko je bio izložen svemu tome? Vozač. A da li je vozačev život manje vredan od nekog ostalog? Ja mislim da nije, ja se slažemo u tome. Svi životi su jednako vredni. Koliko puta se u saobraćaju desi, kaže onako rukom neko iz auta, a kao, gde ćeš, kuda ćeš sa kamionom? Pa se hvataju za glavu, ti mučenik ušao u neku jadnu ulicu, ti si se zaglavio, neko te tamo vređa, ne? Ajde malo svesti, probudite se, zato što nemojte gledati na taj način. Nije tom vozaču kamiona ni malo lako, niti on svojom voljom, zato što je, ne znam šta, ušao u tu ulicu. Naravno, treba proceniti, vidjeti, ako vidite da je usko, nema šta da ulazite, parkirajte ispred sva četiri, neka trube, neka obilaze. Idite, proverite da li je tu firma, da li možete da uđete i to je to. Jer jako je glupo da osudite vozača zbog takvih stvari. Bar je to neko moje mišljenje. A vi, drage moje kolege, nemojte da uopšte da se obazirate na to.
Zaglavili, zaglavili. Ne možete proći, ne možete proći. Koliko puta se desi da vas neko požuruje. Ajmo, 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 kočite saobraćaj. Niste vi krivi što on vozi auto od 100 i kusur konja, pa može. Vi vozite kamion i vi polako. Znači, nije isto voziti auto i voziti vozilo od 17 metara dužine. Nego što ljudi nemaju osjećanja prema vozačima kamiona. Ja ne krivim njih. Nisu nikada ni seli u kamion. Nemaju predstavu šta su ti gabariti. To što se zavlače iza prikolice, između i šta ja već sve znam. Nisu oni krivi za to. Ali je loše što imaju takav odnos prema nama vozačima. I onda opet ćemo da saberemo kroz koje sve probleme vozač prođe u toku svog jednog radnog dana. Kažu, vozač može da bude svako. A ne može. Ne može nikako. Tako da, krenite da vozite, probajte, vidite da li to vama leži. Da li vi možete da se nosite sa tim da imate, ne znam, čekanje na utovaru, na istovaru, probleme u saobraćaju i još koji niz problema mimo ovih što sam naveo. Ako može i ako vam to ide i ako pre svega volite da vozite, onda gas. Jer ako vi ne volite da vozite, batalite onda na vreme. Nemojte da ugrožavate ni druge, a ni sebe. Vozač kamiona ne mora da bude samo lice sa trogodišnjom školom. Tu su lica sa četvorogodišnjom, sa višom, sa fakultetom. Moj kum je završio saobraćajni fakultet i već 6-7 godina je u šleperu. Zašto? Šta? On je kao budala. Nije budala. On to voli. Voli da vozi. I nema veze koju školu ima. On bi vozio i da je samo sa osnovnom školom. Fakultet je završio, to je samo još jedna dodatna stvar u životu, da sutra može da radi još nešto drugo, da ima, ne znam, obezbeđeno, ajde, imaš fakultet i naći ćeš neki posao. Tako da nemojte da klasifikujete ljude po ne znam čemu i da kažete, e, to su vozači kamiona. Jer i u svim ostalim poslovima, kao i u špedici i uopšte u vožnji, imate pojedince koji su ovakvi i onakvi. Ja sam viđao vozače koji voze u košuljici. Košulja, pantalone, farmerke. Nema veze što on vozi rinfuzu. On je sređen, skockan, namirisan. I što sad kao vozač kamiona mora da bude, ne znam, sa ogromnim stomakom, mora da ne znam kako izgleda, da bude zapušten, vozač kamiona mora da nosi peškir oko vrata, da nosi onu potkošulju i tako dalje. Ostavite se tih stereotipa, mislim, to su stvarno glupe stvari. Poštujte svakoga, nema veze ni kako izgleda, šta je obukao, poštujte ga kao čovek i obratite malo više pažnje prema vozačima, jer vozači nisu grupa ljudi koji su manje vredni od ostalih. Vi se pojavite negde, šta, vi ste kao vozač kamiona i vi ste kao neka niža klasa. Zašto ste vi niža klasa? Nema niže klase. Kao vaš šef. Šta, koji šef? Ne razumem. On je isto zaposlen kao i ja. On ima svoju delatnost koju radi, znači svoj posao, hoću reći, a vi imate vaš, u vašem poslu, vi ste direktor. Ne može vas
dispečer da pozove iz kancelarije, evo ja sad vozim recimo evo 82, nebitno. Da me sad neko pozove i da kaže zašto voziš 80, gas na 90. Mislim, to nema teoretske šanse da... I nemojte da pokleknete na takve stvari, jer mnogi će da vas zovu i da kaže ej, gaz, gaz, gaz. Mogu ja da vozim 90, daleko od toga, nego malo sam se i zapričao, ali u suštini nigde i ne žurim. 15 do 10 stići ću kući. Vi ste gazda u kamionu, jer vi upravljate vašim životom. Ne upravlja dispečer, šef, direktor, gazda, niko, gospod Bog. I to je to, kraj priče. Zapamtite samo jednu stvar šta ću da vam kažem. Da je, kao što kažu, da je vozač kamiona biti lako. Vozač kamiona bi bio svak.